Evo, druge, sad je vidite, isto kao je kolite kabriolet, što se električen kapak koji se spušta poleka. Evo ga. Si slegao poleka, poleka, poleka. Isto kao kabriolet, vidite koliko ga spušta od krova. Eto. Električen WC kapak. Da vidimo kaj sme. Op. Oni žal bolezno, če imamo električen WC kapak. Malce na vzduh si podišivme. In sega, kje si sjadime. Ima malo čoveč ovde? Ima. Ajde. Ubajno, ljudje. Ajde, čao.